Mi smo danas čuli o ambicioznim planovima koje centar ima na razvijanju kulture i sveukupne saradnje između pograničnih zona, ali i ukupne saradnje Srba i Mađara. To je nastavak izuzetno dobrih političkih odnosa koji se sada šire u sve oblasti društvenih aktivnosti. U poslednje vreme prekogranični projekti su zaista umnoženi i odvijaju se dobro. De a valódi feladatunk, hogy a kultúra eszközrendszerével, a turizmus lendítésével, a politikai, diplomáciai, gazdasági kapcsolatok erősítésével a két nép közös jövőjét itt a határ mentén fogalmazzuk meg és valósítsuk meg. A glavni cilj je svakuda preko kulture, diplomatije i ekonomske saradnje tu da zbližimo dva naroda. Ennek egy alapintézménye lesz a Szerb Kulturális Központ, és remélem, hogy jövő év januárjában, amikor átadjuk, és ezt követően be tudja bizonyítani, hogy létjogosultsága van ennek a fajta gondolkodásnak és értékrendszernek itt a határ mentén. Oly szarányi, ova će biti jedna osnovna institucija u Morhalamu, u kojem se nada da će od sledeće godine ispuniti ona očekivanja koji su u planovima. Činjenica je da ovaj projekat predstavlja strateški projekat između Srbije i Mađarske i njegova vrednost je 3,7 miliona evra. Preko 1,5 miliona evra će se potrošiti na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, dakle na teritoriji grada Subotice, grada Novog Sada. Jedan od vodećih partnera na ovom projektu jeste i Sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, čini se dakle sekretar, i mogu da izrazim ogromno zadovoljstvo stanjem koje smo utvrdili posle današnjeg sastanka, a to je da radovi na izgradnji Srpskog kulturnog centra u Morhalamu idu planiranom dinamikom i pretpostavka je da će biti završen u februaru sledećeg godine.